MiG-41, perspektivni avijacioni kompleks za daleko presretanje. Biće najbrži lovac na svetu i moći će da se izbori sa hiperzvučnim raketama, saopštuje senator Viktor Bondario. Pretpostavlja se da će MiG-41 biti najbrži u svetu, maksimalno neprimetan za radare. On može da se bori ne samo sa standardnim malomanevarskim pretnjama, kao što su krstareće rakete, bombarderi i dronovi, već i sa pretnjom koju predstavljaju supersonične rakete, rekao je bivši glavni komandant vazdušno-kosmičnih snaga Rusije. Prema njegovim rečima, domet će se kretati u rasponu od 700 do 1500 km, bit će naoružan raketama R-37 klase vazduh-vazduh, kao i raketama nove generacije. MiG-41 se nalazi u fazi izrade. O njegovoj upotrebi u vojsci je rano govoriti, ali najverovatnije to neće biti pre 2025. godine, dodao je Bondario. Pretpostavlja se da će MiG-41 doći na smenu lovca presretača MiG-31, čiji rok eksploatacije ističe 2028. godine. Podsjetimo. Generalni konstruktor Ujedinjene avijacione korporacije Sergej Korotkov izjavio je da rad na konstruisanju aviona može da počne već naredne godine. U ovom trenutku u toku je proces razgovora o tehničkim zadacima na avionu između konstruktora kompanije MiG i Ministarstva odbrane Rusije. Nije isključeno ni da budući presretač može da realizuje zadatke u bliskom kosmosu.